u naslovu live-a. Uroš, hvala na subscribe, Dario, Nomovski, Sofija, Buršić, hvala puno ljudi na subscriberima. Neverovatni ste kako podršku mi dajete. Vidite, 4200 lajkova već. Pa mi ćemo stići na 5000 za minut. Svi mi ne smara jebali te lajkovi. Ovo. Nije istina, kaže, laže me, skloni Gundam, da jebote le, čemu Gundam na 3000 ljudi, ne može Gundam, sorry. Uroš, hvala na subscribe, ajmo ljudi da vidimo reakciju na Mihajlo što je reagovao na, ne znam šta je pričao, nešto sam gledao na TikToku, samo mi izašlo, ja pratim TikTok svaki dan koji se ne retard. Zoki je psao Boga, to sam vidio, ali malo je to muka. Lajkte braćo stream, idemo, 4200 lajka, udarite like, 3, hoćemo da krenemo. A napokon jebote, ajde. A ja pustio aj DJ videos. Ja pustio od koronu jebote, leđe. Ej jebika, krećemo ljudi moji, ajde. Da vidimo šta kaže Igor Dimir. Da ovaj klip ne želim izazove neku dodatnu... Dobro. I onako je situacija alarm. Ajmo ljudi, 4200 lajko, nemojte se bati. Mantna postala i ovo je otišlo sve predaleko. Dobro. Ovaj moj klip ne služi tome da pogorša ovu situaciju. Ja sam potpuno neutralan što se tiče ovoga. Respekt. Ja sam ovdje služim da prenesem informacije. On sluši, on je ona sluškinja u hotelu u Turskoj. Koji dolazi iz raznih live streamova. Dobro. Od raznih youtubera. Dobro. Znači njih prozivam jednu stranu, niti dobro. stranu, potpuno sam neutralan. Respekt. Ako bude postojao neki problem. Ajme ljudi, 4300 lajkova. Slama ga ovaj Igor, brate. Dobro Igore. Ljubite, brate. Mogu slobodno da mi se javi u Instagram. Opis. Ok ljudi, ajde vidimo šta kaže Mihajlo. Ja 22. avgusta 2020. godine. 22. avgusta 2000, ko je rekao 20. godine? To je bilo prošle godine, čovječe. 2. avgusta 2020. godine. Dobro. On radi live stream na Instagramu, ja ga pratio tad. Koga? Rekao mi malo da se povučem sa Omegleja, zato što sam tad bio, što bi se reklo, gori od svega. Zato što nisam bio u fazonu da radim Omegle, nisam znao image da namestim, ono slika za strajk, on je najverovatno na to mislio. To je istina bila tako. Dobro. Ja mu napišem jednu pozitivnu, najkvalitetniju biografiju rečenice, što mogu da mu objasnim, najkvalitetnije, pozitivna. I on krene, čita poruku. Bila je dugačka poruka, jedno 5 minuta je čitao. Dobro. Na Instagram. Ja odmah krenem... Čira Rambo, razumem. Ljudi, da vi kapirate ovu donaciju? Čira Rambo, nisam skapirao donaciju. Čira Rambo donira 5 evra, piše i počmaratorima. Dovnima i ljudima koji zloupotrebljavaju bolesnu decu. Čira Rambo, ljudi, jeste vi skapirali ovu donaciju? Lajkite, braću, streama. Sad smo stali na 4200 lajka. Ovo je stvarno sramota, ljudi moji. Ovo je stvarno, ljudi, sramota. Ajmo 4300. Kaže, ja kapiram. Pa taj je pijan. Donacija se čuje duplo. Znam, brate. Ljudi, šta je teo kada kaže donator? Ko piša? Ne razumem. Kao ne razume priziva donacija. Nije majke mi. Ne razumem šta je teo. Jel nešto rekao za mene loše? Ne kontam. Kaže, pišaj počmaratorima. Govnima i ljudima koji zloupotrebljavaju bolesnu decu. Pišaj, kaže. Ko piša? Ja ili ti? Slama, šaj ljudi, idemo da radimo reakciju. Hvala Džiksa. Da prokomentarišem, rekao, bio mi otac tu sve, gledali smo live. Dobro. Šta je bilo? On kaže, stani djece bolam ti, to je na vašem bosanskom jeziku. Šta ćeš ti na mom live streamu, na Instagramu, pomešao? Ja kad sam ga video s očima, čovjek potpuno out, kao li da je pijan ili ne znam šta je bilo. Drogiran. Stani djece bolam ti, šta ćeš ti na mom live streamu, pička ti materi na konju jebem ti mater. A nije 100%, brate, to rekao. No, hej, mislim, nije da sad stavim na Nunijevu stranu, ali mislim da je to bio ili fake live ili je neko fejkovo chat ili nešto se desilo. Mislim, realno, ljudi, ako ćemo iskreno, brate, koliko mu je Nuni pomogao, mislim da mu Nuni ne bi nikad rekao jebem ti mater. Mislim, realno, ljudi moji. Pričali smo ne znam da znate,
to nije bilo nikad, nigde, nije ni Nuni ni ja pričao. Nuni i ja smo pričali sa Mihajlom prošle godine, u avgustu. Zato što je Mihajlo tad bio ono malo zajeban, mislim, kad je plako i svašta to radio i onda smo Nuni i ja pričali sa njim na Instagramu i Nuni nikad ne bi njemu rekao nešto ovako loše, bar ja mislim. A što se Mihajlo peca na sve to, ljudi? To je ko za onog hakera, brate. Ne može ljudi, evo slušajte što ću da vam kažem za Mihajla. Nemojte da ga hejtujete, zato što dečko stvarno može nešto nauditi sebi. Nemojte, molim vas, ljudi moji. Zato što dečko, sada ne pričam, znači idem kod njega 31. augusta pa ćemo vidjeti, pričat ću ja sa Zokijem. Ajde čujemo, ljudi moji. Uglavnom, njemu neko da se javi na mail, evo, na primjer da mu se javi Neckoni na mail i napiše Mihajlo, klikni na ovaj link, dobit ćeš 1000 evra. On će kliknuti, brate. Znači, mnogo je naivan, on sve veruje, brate. Neko da mu se javi i kaže, ja sam baka prase, on će, jebem ti mater, on će reći, dobro baka prase, jebeš mi mater. Razumete, sve veruje. Jeste se iskapirali malo? Čekaj, ko ti to rekao? A Nuni. Demo je rekao, brate. Kako? What the fuck? Okej. Idemo dalje, nastavljam priču. Ajme ljudi, 4000, 5000 lajko. I ja rekao, Nuni, šta ti bi? Kaže, ti si dete koje ima neki problem. Ja sam rekao, o kom ti problemu pričaš? On kaže, ti si, kako se zove, smoren i smarač. Kako mi kaže? Da sam smarač. Rekao, ako sam smarač, brate, slobodno me blokiraj, ja ću da nađem s nekim drugim da komuniciram, vidim da ti moja podrška ne znači ništa. A nije ljudi, ako je ovo istina, evo, ako je ovo istina, ljudi moji. Imali smo grupu na Instagramu, Nuni, Mihajlo i ja. Imali smo grupu na Instagramu. No hate za Mihajla, dobar lik, sve super, ne želimo da ga sabotiramo, nemojte ga hejtujete, dajte mu podršku na Instagramu, zašto dečko stvarno... Nemojte ljudi da hejtujete od nekog dečka koji jebi ga, nije baš, ima on probleme, pije neke zebancije, svašta ljudi, nije sad sprdnja, znači ne smijete sve otkrivati. Mislim, ne je to otkrivanje, nego možete primetiti. Ima probleme sa nekim stvarima i onda, njemu dođe tako jedan dan da on prsne. I mi smo imali grupu na Instagramu, Nuni, Mihajlo i ja. On je nas svaki čas cimao, zove. Ej braćo, aj PUBG, ej braćo, ovo ono. Dečko želi pažnju, traži pažnju, ono hoće da igra... A brate, ja idem za grad, snimam klip, Nuni snima live. On stalno nas, ajde. Ali dobar je, ljudi moji. Nemojte ga hejtat, zato što... Ne znam kako to da vam kažem, ljudi moji. Neko će reći, svi mi nisi u pravu, on je debil, ono. Ne znam kako to da vam objasnim, jebo malo. On ugasi live na Instagramu posle svega toga. A čekaj, kako ne niđe klipa Mihajlo nekog zato? Nemoguće da niko nije klipao. Nije klipao zato što je brisao live. Brisan je. Na Instagramu. Sa Instagrama live, nije to sve. Na Instagram, nije to bio na YouTube live da priča na kanalu. Nego na Instagram radi. I ja, brate, se začudim, rekao, ja padam u depre, rekao, šta je njemu, šta mu to bi, brate, da čovek tako detetu kaže od 15 godina. Što se on to toliko lepi, brate, na to? Ljudi, hoću da vam kažem da on ne može da shvati neke stvari. Nemojte, on nije, ne znam kako to da vam objasnim, jebo mamu, Ja sam mu, evo, ljudi, pogledajte šta sam mu ja danas napisao. Evo, sad ćete vidjeti na Instagramu šta sam mu ja danas napisao. Danas me zvao Mihajlo na Instagramu i kaže, ja rekao, Miki, nemoj više da kukaš youtuberima. To sam mu, evo, ljudi, sad ću da vam kažem šta sam napisao Mihajlo. Miki, nemoj više da kukaš youtuberima, znači budi zahvalan sa onim što imaš. Pričao sam ti već. On kaže, u redu. Ja rekao, više zarađuješ od moje keve i još kukaš. To je sramota. A realno, ljudi moji, moje keva uzme za mjesec dana 300 evra, on uzme, brate, za 2 mjeseca 2000 evra. Samo ljudi, ne sme da kuka više. Umro mu deda. Pa umro i meni deda i baba i svi mi umrli, brate. Baba, deda, nemam babu ni dedu, pa nikad nisam kukao, čoveče. Znaš, on mnogo... Okej, dete, razumem, dete, nije to dete opet, razumete, nemojte ga hejtovati. Dete, znaš, teško je podneo to za dedu. Ali opet, ljudi, treba podrške Mihajlu, jebi ga. Jeste malo, ispada nezahvalan i to, ali on to radi nesvesno. On to radi nesvesno, ljudi moji. Verujte mi. Znači, kako sam ja provalio. Pričat ću, vidjet ću ljudi, 31. idem u Pirot, verovatno kod njega. Vidjet ću sa njegovim ćaletom. Znači, jednostavno, on to nesvesno radi. Ja bar tako mislim. Da nije za YouTube, nije. Realno. Ne može on prihvatiti hejt. On će za pola godine opet plakati i cmizriti. Jebi ga, to je loše. Morat ću ja pričati sa Zokijem. Tad sam i
Rekao, šta sam ja to loše njemu uradio da on meni tako govori da sam takav i ovakav? Šta sam ja tu loše? Jesam nešto pogrešio što sam napisao jednu rečenicu i srce sam nastavio i sve? On je Mislim, milion puta sam pričao, 4000 ljudi. Od 4000 ljudi svako od vas ima neki problem. Od 4000 ljudi, 200 njih nema, krpi kraj s krajem, razumete? I niko ne kuka, svi se bore, rade. U meni Mihajlo naći, može da hoće da nađe posao, doće, radit će maline, kopaće, braće maline, iće na građevinu, može, brate. Razumete šta hoće ljudi da kaže? Kaže, ja nemam problem. A dobro, čoda, brate, kad si mali, onda nemaš problema, ali kad porasteš, vidjet ćeš svaki dan neki problemi, jebate. Tako da ljudi, samo treba prestati da kuka, to sam mu ja napisao, dajte mu podršku, kad bude upalio live stream, dajte mu podršku zato što stvarno dete je ono, jebi ga. Ima probleme neke i pije neke stvari za nešto, razumete? Šta hoću da vam kažem, samo nemojte da idete na to da ga hejtujete, jer on sutra može čovjek da razumete? Nemojte ljudi samo to da mu radite, molim vas. Samo mu, iako nije u pravu, dajte mu podršku. Iako nije u pravu, to je moje mišljenje. Jebi ga, možda se neko neće složiti, mislim većina se neće složiti. Iako nije u pravu, dajte mu podršku, ali ipak mislim da bi trebalo da prestane da snima. Iako osjeti on pare, osjeti i njegov ćale pare, realno. Acim param jok. Osjetio i njegov ćale pare od YouTube-a i on je osjetio pare, lake. Realno ljudi, stream posao je laka para, brate. Sediš, brate, na stolici, piješ pivo, piješ sokić, igraš igrice, ljudi ti doniraju. To je lagan posao, brate. Kogod kaže, sedim 5 sati, nije mi dobro. Ma šta ti nije dobro, idi seri, bre, majmune. Razumete, ljudi, to je lak posao, osjetili su pare. Da nema para, mi svi bi prestali da snimamo, realno. To je realnost. je to nešto rekao, jer sam bio valjda smoren, najverovatno. Ne prekini. Če predstani, molim. Ajde, prekini, mi će samo raspravljamo što je isto pričao, bre. Ja kod Zokije ne idem, ljudi moji. Ja ne idem kod Mihajla, boga mi. Zoki će me ubiti, brate. On je to nešto rekao, jer sam bio valjda smoren, najverovatno. Ajde, prekini. Če predstani, molim. Ajde, prekini, mi će samo raspravljamo što je isto pričao, bre. Ljudi, ja se bojim Zokija, boga mi. Ljudi, aj 5000 lajkova, možemo 5000 lajkova, kako uradimo ovo 5000 lajkova? Aj dajte podršku, bratu. 5000 lajka. Zoki ubica opasan, brate. On je to nešto rekao, jer sam bio valjda smoren, najverovatno. Ajde, prekini. Če predstani, molim. Ajde, prekini, mi će samo raspravljamo što je isto pričao, bre. Gesto! Odmah! Gasi, bre. Evo, to... Gasi, bre! Ljudi, ja stvarno moram da imam... Ajde, bre, stalno, samo... Ljudi, ja ne idem kod Mihajla, prebiće me Zoki. Ubiće me na mestu. Gesto! Odmah! Gasi, bre. Evo, to... Gasi, bre! Ljudi, ja stvarno moram da imam... Ajde, bre, stalno, samo to pričaš, je. Zoki upravo, brate, iskreno. Ljudi, dosta njih kao, Zoki je nadredan čovjek. Pa svačiji ćale ovako reaguje nekad, brate. Ja mislim da je Zoki ovdje upravo, brate, iskreno. Zoki baca reket, Mihajlo. Če predstani, molim. Ajde, prekini, mi će samo raspravljamo. Hvala Tom za 10 kuna. Isto pričao, bre. Gesto! Odmah! Gasi, bre. Evo, to... Gasi, bre! Ljudi, ja stvarno moram da imam... Ajde, bre, stalno, samo to pričaš, je. Ja ne idem kod Mikija. Nemaš druga posla, evo. Gasi. Moram ljudi da idem, stvarno imam problem. Ne mogu ovako. Nemaš što da radiš, nego cereš svako večer. Realno malo je upravo Zokara. Mislim da je Zokara upravo malo. Ljudi, ajmo 5000 lajkova, moguće da ne možemo još 5000 lajkova. Mislim da je Zoki ovdje upravo. Mihajlo, brate, ako gledaš stream, malo si pretero, brate, shvati to, razumi, svi ti dajemo podršku, samo postani da budeš zahvalan ljudima i nemoj da kukaš, to smo ljudi pričali pre 2-3 nedelje. Ne treba Zoki da kuka više i to je to. To jest ne Zoki će me ubiti, to se zna. Nego Mihajlo, ne trebaš kukati, ljubite, brat, dobiješ donacije, dobiješ podršku, nek te proziva ko će, bolite bre, kurac bre. Da nema Nunija ne bi bilo tebe, da nema Nunija ne bi zarađivo tako lake pare. Razumete šta ću da vam kažem? Nije zahvalan, treba da počne da bude zahvalan, brate. Hvala na donacije Tomaza. Zokara ubica opasno, ljud moji. Besprednje.
Bespredmetno ubica opasa, brate. Ja ne idem u Pirot. Miki, brate! Sorry. A zaparam jok! Ljudi, udarite subscribe na kanal, udarite like, znači fali mi još 150 lajka do 5k. Čekaj da čujem još pred kraj, ostalo još malo, da vidimo. Moram da idem. Ajde. Ajde, kaži. Prijetno ljudi, pa se čujemo, nisam mogu ovako. Ništa, hvala Pričaš ti. jednu istu stvar, evo te mogu. Au, slomio ga iskreno. Zokara ga slomio, brate. Slomio ga sa Bogom, pa ne može Boga psodba. Mislim, Bog će njega kazniti za to ako hoće. Ali, slomio ga je sad stvarno. Svako večer. Moram da idem. Ajde. Prijetno ljudi, pa se čujemo, nisam mogu ovako. Ništa, hvala Pričaš ti. jednu istu stvar, evo te mogu. O, Još i nešto šta drugo da radiš. Zoki će me ubiti. Ništa, gazic. Marko Venex 2 evra, brate, možeš preko kripto i možeš preko CSGO skinova. To ti isto lagano. Ćemo mi dalje ispričati, ja šta s ti meni ispričao jučer. Ko je ovaj? Ajde ljudi, čujemo se. Ćao. Ajde, čuj se. Ćao. Njegov otac je najviše bio nervozan zbog toga kada su došli u Beograd. Ojo! Ljudi, izvinite što se donacije čuje 20 puta. Hvala, brate, puno na 2 evra. Kogo daje, brate? Evo ga, Meške, hvala na 2 evra, kaže čuda, peder. Sava, hvala na subscribe. Marko Milenković, ljudi, je li to sa reakcijama? Jel ima još nešto da se reaguje, da radimo ili to je to? Ljudi, hvala vam puno na podršci. Nemamo 5000 lajkova. Nema veze, ljudi moji, nema veze i bit će 5000 lajkova kad bude. Također, ljudi moji, kad se subscribe-ite, uključite obavezno ono zvonce. Uđu u V do 40, premotaj na 26 minuta. Kotonija klip. Ajde ljudi vidimo šta još ima. Mihajlo Madić otkrio razlog svog ponašanja. Vakcinu, to je Pfizerovu vakcinu. Pfizerova vakcina. Vrti se mnogo svijet oko Mihajla i evo te led. Pogledaj do kraja ovako. Svi mi zaprati. Ljudi, lajkite stream. 4000 gledalca, 4900 lajkova. Hvala. Pop! Ljudi, to je to. Znači, nećemo više da reagujemo. Što se mene tiče, evo sad ću još nešto reći za Mihajla i bežimo dalje. Pogledaj do kraja kod Tonija klip. Toni. A gledao sam, ljudi moji. Mihajlo Madić. Šta do kraja? To se ne zna, brate. Poruka od Rmeksa, kad Đura upravo si kreirao malo još 15 grama do kraja ove godine. Ja samo kažem da se mali plaši Nunija, da se mali plaši tog Bembe, da se mali plaši tog Loega i da zbog toga on ne zna šta da radi. Znači jednostavno ne sme da uđe na Omegle, želi da igra Omegle. Counter Strike kako god Samo hoće da mu igra. objasnite da su to sve što su mu pisali lažni profili. Koji kurac? Ljuka mi je neki jedan najbolji. Daj mi van dijete, idem ja na Omegle sad 15 sati sjed da vidim ko će mi šta reći. Daj mi van dijete. Ne znam, ljudi, šta da reagujemo? Svi mi objašnjaju zašto ne gotivi guha. Marko Vrbanski, hvala na subscribe-u. Hvala puno ljudi na svemu. Jako god zla rekli da on ne, ja mu jebe mater usta sad, daj ga van. Ko ti kome zabrane na Omegle, Bog te vidio? Ljudi, što... Hvala ljudi na 5000 lajkova. Nešto pišete kad ja... Zato što druže vjeruješ u gluposti. Ti nisi Pa gluposti. eto ja ne verujem, ja ti prenosim šta se dešava, šta dete kaže. Eto ja ne verujem. Yes. Šta sad, šta ti znači da ti ja verujem ili ne verujem? Ljudi, aj iskreno, da li vi verujete da je Nuni njemu psao mater? Realno. Ajde ljudi, da pogledajte malo realne situacije, pa dete od 2 godine ne bi poverovalo u to, brate. Realno. Pa nije da mi ne znači, nego ti to toliko tako Pa pričaš ja sam dramatično. nebitan u cijeloj priči, pa zato što eto mali tako meni ispriča, ja tebi... Ne, realno. Pričate kako njemu Nuni može da zabrani da uđe na Omegle. Pa eto viš da se boji da uđe na Omegle. A nije mu Nuni zabranio, Nuni mu je samo dao savjet. To smo pričali Nuni i ja preko Instagrama, prošle godine smo pričali Nuni i ja i Mihajlo na Instagramu i Nuni i ja smo mu rekli bolje je za njega da ne ide na Omi TV. Iako će tamo imati više gledalca, bolje je za njega da ne ide na Omi TV. Iako realno će imati 3 puta više gledalca na Omegle. Rekao je zabranio mi, rekao je nemoj da te vidim na Omeglu više. To su njegove reči, tako mali To je isto kod kad bi neka žena meni rekla. Ja mislim da mu nije zabranio, nego da mu je lepo rekao da nije to za njega. Tako da ode je realno malo boostaju. Mu boostaju ljudi bez veze. Tako da, braćo moja, mi idemo na Omegle. Nećemo više da radimo ove reakcije.